Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović je prilikom obilaska opšte bolnice i vrtića Lane u Mačvanskoj Mitrovici sa gradonačelnicom Sremske Mitrovice Svetlanom Milovanović najavio pomoć za sanaciju štete uzrokovane nevremenom. Krov iznad odeljenja hirurgije potpuno je devastiran. Očekujem brzu proceduru kada je reč o sanaciji krova na opštoj bolnici. Isto tako dogovorili smo se sa gradonačelnicom i sa njenim saradnicima da veoma brzo napravimo procenu štete, da u skladu sa uslovima vanredne situacije dobijemo i ponudu odgovarajućih građevinskih firmi, ne bili već u narednim danima, dakle govorimo o danima, ne o nedeljama, obezbedili sredstva. Jedan deo sredstava će veoma obezbediti grad Mitrovica i mi ćemo obezbediti značajna finansijska sredstva da pomognemo ne samo ovde u Mitrovici, već i u svim drugim opštinama. U vrtiću u Mačvanskoj Mitrovici je uništen ceo zid i on trenutno nije za upotrebu. Prvo bih se zahvalila gospodinu Igoru Miroviću, predsedniku pokrajinske vlade, na današnjoj poseti i na interesovanju uopšte za grad Sremsku Mitrovicu posle ove oluje koja je zadesila evo i Sremsku Mitrovicu kao i ostatak Srbije. Naše službe su na terenu odmah od te večeri, pa evo kontinuirano do sada otklanjamo one posledice koje možemo sami da otklonimo. Pomoć nam je u svakom slučaju potrebna. Bazirali smo se prvenstveno na institucijama od javnog značaja, naravno da će biti i za privatan sektor. Bili smo u opštoj bolnici Sremske Mitrovice, zato što tamo imamo problem sa krovom koji je bukvalno sleteo te večeri kada je bila oluja, i sa hiruškog bloka i sa odeljenja za ginekologiju i sa internog, tako da je to neophodno što pre sanirati. Kako je rečeno, prilikom posete u Mitrovici postoji još problema na seoskim školama. Prioritetno se saniraju javne institucije, a pomoći će se i privatnom sektoru i građanima.